Wow. Čekaj bre. Nožić, nožić, drži ovako. Ne, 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 beži ti. Drži kutiju, drži kutiju. Wow, wow, wow. Čekaj, čekaj, cepam ovako. To. Cepaj! Čekaj, čekaj, daj cepam, sečemo. Da, ovako. Wow! Ha? Fonić. Čekaj, to skinu za bateriju, dobro. Jao bre, deda, deda. Oni plavki. Odolaz da. Evo, baterija posebno. Ne moraš to skidaš, čekaj. Znači. Što ne moram? Dobro, skini, ajde. Čekaj, čekaj, ne. E, tako. Ali nemamo karticu sad, nego ćemo da kupimo. I stave se leđa. Tako, u šljocne. Zatvori ga. Da šljocne. To su slušalice. Slušalice i ovaj punjač. A hvala, deda. Hvala, deda. I baba. I baba. Evo ga. Ne moraš to. On je pun. E, sad kad ga uključimo, zvaćemo dedu.